Dragi ljudi, evo mogu da vam kažem da je kod nas stigao virus. Ptičji grip, svinjski grip ili korona grip ili kako god se zove taj virus uglavnom. Iskreno kažem, pišem iz kreveta, javljam se. Mislim da sam dobila ovaj grip. Ali ne znam kako sam ga dobila ako sam išla samo kod Maje i vratila sam se kući. U autobusu. Evo, moj sin kaže u autobusu, verovatno u autobusu, jer je juče toliko bilo Kineza, jer su oni bili sa maskama, puno autobus je bio Kineza. I gde idu ti ljudi više, meni uopšte nije jasno, ne da samo Kinezi, nego i Japanci, neke grupe, ali ovo nije centar grada gde sam ja bila. To je tu neki lokalni autobus, ja ne znam gde njih više nema, oni idu svuda, stvarno, Kina i Kinezi vladaju svetom. Kako ekonomski, tako je to i sa virusima. Da li je moguće da je iz tog grada Wuhan, iz Kine, stigao virus ovde, ali ja nisam bila u direktnom kontaktu. Međutim, kažu da se virus prenosi sa čoveka na čoveka. Ja sam vama savjetovala u jednom videu da ne budete u kontaktu sa Kinezima. Nisam ni ja bila, ali eto, u to... U kineske prodavnice da prestanete da idete? Milane, u kineskim prodavnicama moj sin kaže da prestanete da idete, to stvarno ne treba da idete, ali ja nisam bila u kineskim prodavnicama, samo u autobusom otišla do Maje i znate kako je počelo, evo, mislim, sinoć negde počelo oko 9 sati i tako počelo da mi bude neka muka i da dobijem temperaturu i da se tresem od hladnoće i cele noći nisam spavala, oka nisam slopila, koliko mi je teško. Sada sam popila, evo, brufen i to imam ovaj naš, donula sam iz Srbije. Sada kada sam bila, međutim, on tako brzo, taj virus ide i da je to neverovatno, mislim, mnogo brzo čovjek se razboli da bude u takvom stanju da ne može da se pokrene. Ja sam sada zvala moju doktorku da se posavetujem i da pitam i ona me pitala za simptome i kaže najverovatnije je to koronavirus, ona mi kaže mrtva hladno jer ovde ih ima valjda na sve strane, samo je mnogo važno da iz kuće ne izlazim, a već u kući imamo malu bebu i moj sin i Snaja i svi, mislim, kaže doktorka, nemoj nigdje iz kuće da izlaziš. Pa, mislim, ne mogu ni da izađem kad mi nije dobro, zatrpala sam se u krevet, što da vam kažem, mislim, ne mogu da se pomerim. I kao da li sam bila u kontaktu i da li dišem teško, teško dišem, stvarno, strah me da ne zarazim dete i tako, u stvari, niti ti daju antibiotike, niti šta, samo te stave u karantin, kao nemoj da izlaziš nigde. Evo sada sam čitala malo tu novine, na telefonu kaže stigli su iz Wuhana Englezi koji su tamo bili izolovani, danima su bili oni izolaciji, uopšte nisu mogli da se izvuku jer je ceo Wuhan zatvoren da se ne bi širila ta epidemija, da ne bi išli svuda. Međutim, suština je sada su javili najnovije da je on mutirao, to znači da može da izazove pandemiju, da mnogo ljudi umre u svetu od ovoga. Mislim, stvarno, ljudi, ovo je neverovatno. Ja samo vam snimam kao upozorenje da znate da, znači, svi mi možemo da se zarazimo. Nije važno, nije važno gde živimo, da li smo u kontaktu sa Kinezima, da li smo bili u Kini, da li šta, ja ne znam. Ako sam ja dobila taj koronavirus i ako me nema sutra, znači, gotovo. Mislim, ne znam šta da kažem, ja sam vrlo ozbiljna da vam kažem, jer ako mi doktorka nije rekla da idem da je posetim, obično kad meni nije dobro, oni kaže uzmi paracetamol, uzmi tako nešto kao protiv temperature. Ali u ovom slučaju bi trebalo ja da dobijem antibiotike. I na kraju krajeva, znate šta me interesuje, na koji način se utvrdi da li je to koronavirus, možda je to nešto drugo. Međutim, kažu da koronavirus odmah pređe na pluća, mislim, mnogo brzo. Ja sam celog dana, znači, bila radila sva što sam radila, bila kod Maja i ovamo tamo, međutim, oko 9 sinovi samo me počeo da je nešto, da mi bude hladno, da počnem da drhtim. Jednostavno sam izgubila totalnu snagu. Cele noći nisam spavala, koliko je to bilo nešto nezamislivo, koliko mi je bilo teško. Znači, ovaj virus je stvarno postao jedno zlo koje je počelo da se širi svuda. I kao što sam rekla, već u videu na drugom mom YouTube kanalu LunaTube, stvarno mislim da su ti virusi proizvedeni u laboratorijama i da se stvarno stanovništvo uništava
bilo namerno, bilo nenamerno, nemam pojma, ali mislim, ovako nešto, samo odjednom se izmisli neka bolest, ili neka ebola, ili neki virusi koji uništavaju ljude. Tako da, eto, molite se za mene da ozdravim što pre. Što da vam kažem, ja ću da vam kažem uskoro kako se osjećam. Mislim, stvarno mi je mnogo loše. Temperaturu imam non stop. Ne znam, ovo je stvarno strašno. Mislim, znate kako, ovo što sad pivam, sve me živo boli, razumete, sve me živo boli. To je strašno. Veliki pozdrav za vas, čuvajte se tamo gde jeste i pišite mi šta vi mislite o ovom zlom virusu. Ovo je bre zlo koje je gore od rata.